Wow, to je Coca-Cola. Napišite u komentarima da li volite kolu. Naši heroje obožavaju. Hej, zašto se ne otvara? Jao, s ovom flašom definitivno nešto nije u redu. Možda da probam ovako. Jao, ništa ne radi. O ne, ovi zvukovi mi se ne dopadaju. Sva kola mi se prosula pravo u lice. Da, znam da izgledam smešno, ali bar je flaša otvorena. Prelepo. Je li to čokolada? Ne, to je samo za mene. Ova kola je stvarno čokoladna. Ekstra. Wow, unutra su M&M's bombone. Super. Sad ću razbiti flašu da izvadim sve bombone. Bam! O, da, kako zabavno. Dok niko ne gleda, mogu probati nekoliko bombona. Niko neće ni primetiti. Quentin, to su moje bombone. Daj mi ih. Sad ću ti zalepiti usta da mi ne uzimaš bombone. Čak i etiketa ti je stiva. O, da. Quentin, baš si smešan. Spreman si čak i etikete da pojedeš? Priznajem, i ja sam gladna. Dobro je što imam svoju flašu. Sad ću je probati. Tako se smešno trese. Hej, zašto ne mogu da je zagrizem? Znam, pomoći će mi ovaj čekić iz Minecrafta. U Minecraftu može čak i kamen da razbije, a ovo je samo flaša. Ovo su žele Coca-Cole. Cool. Wow, sad imam puno žele bombona. Sad ću ih probati. Prelepo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za nas sve. Baš ti hvala, Miley, ti si pravi prijatelj. To je nerealno. Wow, ovo je riba. Neko je imao sreće, a neko nije. Moja žele riba je tako zabavna. A ja imam čokoladnu ribu. Prelepo. A ja imam pravu ribu. Kako smrdi. Fuj, mrzim ribu. Quentin, ti počinješ? Lako. Prvo ću probati repić. Wow, to je ekstra. Došla mi je sjajna ideja. Mislim da moja ribica mora malo da pliva. Zato sam pripremio akvarijum i mleko. Prvo ću sipati malo mleka, a zatim ubaciti ribicu tamo. Opa! Plivaj, moja ribice, plivaj. Pogledajte, riba je pretvorila mleko u čokoladno i sada imam čokoladni koktel. Ovo definitivno treba probati. Wow, predobro. Sophie, sad ti. Konačno, moja žele riba tako lepo miriše. Ali moja riba se sigurno ne može rastopiti. U stvari, imam drugu ideju. Mogu da rastopim žele ribu, onda će postati tečna i ja ću je moći popiti. Ali neću to da radim, jer je moja ideja mnogo bolja. Pogledajte, riba je postala tečna. Sad ću je sipati u kalupe u obliku crva. Sad imam puno žele crva. Sa njima ću moći da upecam puno žele ribica. Zar to nije genijalno? Dakle, moj štap za pecanje je spreman. Odlično! Hajde, hvataj se! Uspelo je! Wow, pogledajte, uspelo je! Ovo je moja prva riba. Imam još puno žele crva. Sad ću uhvatiti još više riba. Wow, Sophie, svaka čast! Hvala ti, Quentine! Dakle, vreme je da probam. To je divno. Miley, možeš da probaš svoju ribu? Stvarno? Iskreno, nemam želju. Miriše odvratno. Dobro, moram da se koncentrišem i da je probam. Da li je živa? Dobro, pustit ću te. Sigurna sam da nije htjela da je pojedem. O ne, moj čokoladni koktel. Sad u njemu pliva riba. Baš ti hvala, Miley. Fuj, to je odvratno. Sad mi ceo koktel smrdi na ribu. Kako ću ga popiti? Quentin, ne mogu da uživam u ribi dok plačeš. Uzmi jednu moju ribicu i smiri se. Tako si smešan. To je ukusno.
Opa, to je pomfrit sa sosovima. Super! Da, to je sigurno veoma ukusno. Quentin! Miley, zašto me tako plašiš? Jesi normalna? Strašno se plašim vampira. Dakle, ja počinjam? Znam. Prebacit ću sav pomfrit u kutiju od Happy Meala, a zatim dodati sve sosove. Mislim da će to biti neverovatno ukusno. A sada treba to sve promešati. Odlično, može se probati. Oho, to izgleda baš cool. Probat ću prvo ovaj krompirić. O, da, magično. Sviđa mi se i kečap i beli luk. Ekstra. Ja hoću da probam. Quentine, prestani da buljiš u mene i jedi svoju hranu. Vrlo rado. Prvo ću probati čokoladni sos. Izgleda jako dobro. O, da. Magično. Obožavam čokoladu. Mislim, svi vole čokoladu. Da, ako je Quentin dobio čokoladu, ne može se zaustaviti. Dobro, ja ću probati svoj žele pomfrit. Hej! Ne mogu da zagrizam, zašto? Znam šta mi treba. Probat ću sosove. Stavili su mi puno slatkih žele sa raznim ukusima. Moram brzo da probam svaki. Ovaj žele sa ukusom jabuke, ekstra. A sad ću probati 2 gela istovremeno. Wow, to je predobro. Što? Nema više? Pa dobro. Što? Sve sam pojela? Šteta. Haha, baš si smešna. A ja imam još celu flašu čokoladnog sirupa. Prokletstvo. I ja sam sve pojela. Haha, tako ti treba, Quentin. Dobro, moram ipak probati žele pomfrit. Znam šta da radim s njim. Sad ću ga rastopiti uz pomoć fena. Da, ovo će biti baš dobro. Nisam znao da fen tako može. Quentin, a možeš li mi pozajmiti svoj čokoladni pomfrit? Baš ti hvala. Hoćeš da probaš čokoladni pomfrit zajedno sa voćnim želeom? Vrlo rado. Jao, to je prelepo. Devojke, morate i vi da probate ovo. Baš ti hvala. Probat ću. To je zaista ukusno. Nikad nisam jela čokoladni pomfrit, a kamoli sa želeom. Wow, dobili ste špagete, cool. Pitam se kakve ja špagete imam. Miriše na čokoladu. Prelepo. Ovo je tako ukusno da želim da pojedem sve odjednom. Drugari, ovo su najbolje špagete koje sam ikad jela. Miley, sva si u čokoladi. Pa dobro, to je baš ukusno. Sophie, sad ti? Dobro, samo ne znam da koristim ove štapiće. To je baš teško. Uspela sam da uhvatim nešto, a? Ne, sve je palo. Pa dobro, smislila sam svoj način. Sigurno ću uspeti. Da, odlično. To je divno. Oduševljena sam. Prvi put vidim da Sophie tako jede. Quentin, ovo je tako ukusno da ne mogu drugačije. Quentin, sad si ti na redu. Odlično, ja imam žele špagete. Da, prelepo. Blago meni. Sophie, dok ja jedem, ti možeš da gledaš i da učiš kako treba jesti štapićima. To će ti trebati u životu. Ja želim da probam tvoje špagete. Dođi kod mene, moja slatka. Gotovo, ne mogu da odolim. Moram da probam. Sophie, šta radiš? Još malo i poljubili bi se. Preslatko. Želim vafle. Šta? Vafle? Pa to je lako. Pazite se, to je zla pegla za vafle. Jel se bojite, da? Dakle, uzet ću činiju.
brašno, mleko i jaja. Sipat ću brašno u posudu. Zatim razbiti 2 jaja. Dodati mleko. I promešati to sve mutilicom. Tako je. Ovo je prošli vek. Ja imam profesionalni ručni mikser za testo. Sastojci su isti. Brašno. Mleko. I naravno jaja. Samo ću skinuti poklopac i sipati sve sastojke unutra. Zatim ću vratiti poklopac i sve to promješati. Tako je. Odlično. Gotovo testo ću sipati u peglu. To je to. A sad ću dodati M&M's bombone. Svi ih vole. Odlično. Može se peći. Jao, meni ne trebaju nikakvi uređaji. Bit će mi potrebna samo kutlača. Tako je. Ispalo je odlično. A evo mog domaćeg džema. Odličnije. Joj, tegla se ne otvara. Što da radim sa njom? Treba razmisliti. Tačno, traka. Zalepit ću poklopac. I onda ga jako povući. Ovo? Da, baka je mnogo pametna. A sad ću uzeti kapaljku i uvući džem u nju. A sada treba pažljivo dodati kapljice džema na vafle. Odlično. Može se peći. Joj, šta se to čuje? Ovako, eto ti, eto. Kako cool. Sad ću izmrviti ove kolače. Jel bilo glasno, da? Izvinjavam se. Ok, sad mi treba Nutella. Probat ću je. Prelepo. Ne valja jesti toliko slatkog. A sada Oreo kolači i mleko. Promešat ću ih pravo u tegli sa Nutellom. Zatvaram i dobro tresem. Moje testo je spremno. Sipat ću ga u peglu, tako je. Zanimljivo. O, moja vafla je spremna. Kakav miris. Stavit ću vaflu na tanjir i ukrasiti. Koristit ću sirup od jagoda. Tako je. O, baš lepo. O, i moja vafla je spremna. Da vidimo. Zašto se ne vadi? Hajde, sad ću te istresti. Tako je. Sad ću napraviti još jednu vaflu. Sipam testo i pečem. A šta je kod bake? O, moja vafla je spremna. Miriše ekstra. I izgleda prelepo. Ostalo je samo da je pospem šećerom u prahu. A da, savršeno. Druga vafla je spremna, odlično. Sad ću sipati šlag na prvu vaflu. Što više šlaga? Pa i malo sebi usta, tako je. Gore stavljam drugu vaflu. A sada idu čokoladice. Samo prvu treba rastopiti uz pomoć pegle. Odlično, tečna čokolada je spremna. A sad ću napraviti čokoladnu tablicu. Prvo mlečna čokolada. A sada bela zaslova. To je to. Moja Oreo vafla je spremna. Pogledajte kako je lepo. Svaka mi čast. Jesu svi već završili? Jess, vreme je da probaš naše jela. Wow,
koliko svega? Probat ću prvo ovo. Šta je to tako tvrdo? Je li to koščica? Za malo da slomim zub, strašno. Ok, probat ću šarenu vaflu. Nije loša. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, Oro vafla. Ludo je ukusna. To je sigurno pobjednik. Čestitam. Stvarno? Moja vafla je najbolja. Juhu. A sad mi se jede Cake Pops. Hoćete moći? Naravno, to nije problem za mene. Treba će mi bela čokolada. Sad ću je rastopiti u šerpi. Uključujem šporet. Čokoladu treba stalno mešati da ne bi izgorela. Da, to mi treba. Sad mi treba sir. Dodat ću u njega čokoladu. I sve to promešati mikserom. Tako je. A sada treba sipati to u vrećicu za šlag. A vrećicu treba napuniti do krajeva. Da, odlično mi ide. Savršeno. Zatim ću iscediti filu kalupe. I pokriti drugom polovinom. Ostalo je staviti štapiće u specijalne rukice i onda odnetite u frižider da se stvrdne. Odlično. Budite tu, sad ću doći. A evo mojih svežih bobica. Uzet ću višnju. Samo treba nekako izvaditi koščicu. Tačno, imam iglicu. Uradit ću to uz njenu pomoć. Evo kako lako. Sad ću izvaditi sve ostale koščice. Odlično. Sada treba rastopiti čokoladu. Prvo ću je polomiti da bi se brže istopila. A da, to mi treba. I naravno treba stalno mešati da čokolada ne bi izgorela. A umjesto štapića ću staviti svoje igle za pletenje. Nabošću na njih višnje. I nakon toga umočiti višnje u čokoladu. Jao, kako slatko. Svaka mi čast. Pa dobro, a ja ću uzeti štapiće od lizalica. Treba samo pojesti svu karamelu, a brzo ću to ja. A evo Kinder jaja. I oni mi trebaju. Skinut ću foliju sa njih. A štapiće su već spremni. Sad ću nabosti na njih čokoladne jaja. Tako je. Moji Cake Popsi su skoro gotovi. Treba dodati šlag. Odlična kapica. I naravno nigde bez mojih omiljenih sirupa. Svaki slatkiš će biti različite boje. To je super ideja. Svaka mi čast. Cool. A mislim da je vreme vaditi fil iz frižidera. O, miriše ekstra. Da vidimo. O, da. Savršen oblik. Ukras je već spreman. Jessie jako voli princeze. Uz pomoć vrećice za šlag napravit ću lep crtež. Onda ću dodati šećerne perle i staviti princezu. O da, haline su divne. Nadmašila sam sebe. Jao, kakva je to buka. Ovako. Orahe ću izmrviti rukama, kao i uvek. A sad ću ukrasiti svoje bombone mrvicama oraha. Da, super. Jess, možeš probati.
Toliko ste mi svega spremili? Probat ću prvo ova čokoladna jaja. Sviđa mi se ovaj fil. Oho, unutra je igračka. Šta je tamo? Wow, kakav sladak prsten sa zecom. Prelepo. Sad imam čitavu kolekciju takvih prstenova, gledajte. Stavit ću ih sve. O, da, baš mi se sviđa. Pa dobro, hajde da vidimo šta je baka spremila. Baš ukusno. A unutra je višnja, cool. Wow, to su princeze. Obožavam ih. Koju prvu da probam? Neka bude ova. Sad ću je probati. Kako mekano i nežno. Kome dati pobedu? Šef je definitivno pobedila. Jako volim princeze. O, hvala ti puno, Jess. A sada hoću italijansku lazanju. Počinjemo za 3, 2, 1. Potrebno je prosijati malo brašna za testo. Tako je. Sad ću napraviti udubljenje i razbiti 2 jajeta unutra. Zatim to sve treba dobro promešati da ne bi bilo grudica. A sad ću iseći testo na nekoliko istih komada. Svakom delu ću dodati neku boju da bi testo bilo raznobojno. Tako je. Sad imam testo u 5 boje. Vreme je da uzmem aparat za pastu. Svaki komad testa treba pustiti kroz taj uređaj. Da, savršeno. To nije baš lako. Umorila sam se. A sad ću isteći pravougaonike uz pomoć rezača. Sklanjam višak i to je to. Dalje ću staviti sir u svoj omiljeni blender da bi se izmrvio. Delim sir na 5 jednakih porcija i također dodajem boje. Bitno je sve dobro promešati. Šareni sir izgleda veoma originalno, svaka mi čast. Vreme je da sastavim lazanje. Radit ću to u specijalnoj posudi. Sloj testa, zatim sloj sira, zatim još testa i još sira. I tako do kraja. A na vrh ću staviti sir svih boja odjednom. Savršeno, kao i uvek. Sada to mogu odneti u rernu. Stavljam unutra. I palim vatru s pomoć dugačke šibice. Odlično. Zatvaram i čekam. A gledajte, da se sir ne prospe, stavit ću rendu u kesicu. Sad ga mogu rendati. Tako je. Joj, umorila sam se. Mislim da će tog biti dovoljno. A sad mi treba specijalna pasta za lazanje. Stavljam prvo listić, onda sir. Tako je. A sad je vreme za moju brusilicu. Treba će mi mleveno meso za moje jelo. Da, odlično. Nastavljam sa slojevima. Pa i na kraju malo sosa od paradajza. I scedit ću ga rukama. Baka je najbolji kuvar. Sad ću odneti to u rernu. Samo da navijem pravu temperaturu.
A šta ako budem koristila čips? Sipat ću ga u tiganj i preliti sve kečapom. A sada treba još čitosa i sirnog sosa za kraj. Odlično! Ipak nešto nedostaje. Tačno, Doritos. Probat ću jedan. Joj, kako ljuto. Dodat ću još sira da ne bi bilo toliko ljuto. A sad ću pokriti to poklopcem. Jo, ne zatvara se. Ups, sir se zalepio za poklopac. Pa dobro, nema veze. Samo ću odseći višak makazama. Tako je. Jao, ne mogu to da gledam. Moja lazanja je spremna. Ukrasit ću je svežim zelenilom. Belisimo. Jao, kakav miris. Stavit ću još viljušku ovde. Hajde, Jess, draga, probaj. Oho, sva jela su tako različita. Probat ću prvo ovo šareno. Tu je viljuška, ali ni nož neće škoditi. Sad ću odseći pače. Wow, kako lijepo izgleda. Sad ću da probam. To je prelepo. A šta sad da pojedem? Neka to bude bakino jelo. Jedva čekam da probam. Joj, kako vruće. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. O, što je ovo? Miriše dobro. Okej, probat ću. Jao, kako ljuto. Moram hitno nešto pojesti. Bakino jelo me je spasilo. I generalno najlepše. Tako da je baka pobedila. A ja pobedila? A hvala ti, Jess. Ti si najbolja unuka. Prvo mi spremite sladoled. Obožavam ga. Dobro, nema problema. Mislim da je najlepši sladoled od lubenice. Prvo je treba iseći. Da, tako je. To će biti mnogo ukusno i hranljivo. Stavljam lubenicu u blender. Zatim dodajem pavlaku. I uključujem blender. Da, tako je. Pogledajte kako lepa boja. A umjesto koščica ću dodati čokoladne kapljice. O da, tako je. Znam jedan lifehack. Mogu zaladiti desert u kori. Odlično. Ubacujem štapiće. I to je to. Ostalo je samo iseći i preliti čokoladnim sirupom. Bon appetit. Nije loše, ali bolje spremiti sladoled od kolača. Jesu svi spremni? Sad ću ih izmrviti. Tako je, hajde. Jau. Mirno, već sam završila. Kakav miris. Ostalo je samo dodati mleko i ubaciti štapić. Negde u rancu sam imao bombone od mente. Oni uvek daju ledeni dah koji može zaladiti sve okolo. Evo ih, sad ću pojesti. Joj, kako hladno. Dobro sam. I sladoled je već spreman, pogledajte. Odlično. Izgleda prelepo. Jao, potpuno sam zaboravio da je sladoled za Jess. Posluži se, sestro. Ukrasit ću sladoled žvakom. Hej, šta je to? Hajde, otvaraj se. Juj. Sipam mleko i uključujem mikser. Bako, je li sve u redu? Da, unuče, sve u redu.
Dakle, ostalo je zalediti moj sladoled. Eto, sve spremno. Svaka mi čast. Stavljam sladoled u kornet i može da se jede. Wow! Hvala puno! Čekajte, šta je to? Probat ću. Sladoled sa ukusom Oreo. Sviđa mi se. Još nikad nisam probala sladoled u obliku lubenice. Baš je sladak. Da, oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. Bako, kako veliki kornet si napravila. Wow, oduševljena sam. Ima ukus žvake. Neverovatno. Mogu čak i balon da naduvam. Njam, rešeno, pobeđuje baka. Hvala, draga. Samo što se ne sjećam da sam stavljala žvaku. Ovaj put želim... Da, čips. Čips? Pa tu nema šta da se sprema. Trenutak. Čekajte. Mogu dodati nutelu i napraviti najlepši čips na svetu. Da, sipat ću nutelu i malo potresti sve, da se sve promeša. Tako je. Da, moj čips je spreman. I ja sam genije, zar ne? Unuče, svaka čast, bravo. I ja sam smislila nešto originalno. Spremit ću čips od sočnog voća. Da, tako je. Mislim da će unuka biti oduševljena. Pogledajte kakva lepota. Nek se voće peče, a ja ću posmatrati šefa. Pravi čips mora biti od krompira, a tačnije od pireja. Samo što će moji čipsevi imati neobičan oblik. Da, tako je. Ostalo ispržiti to u fritezi, jer će se u rerni spremati predugo. Eto, završio sam. Bako. Pa dobro. Je li čips izgoreo? Nije, dobro je. Prijetno, unuko. Wow, svaka čast. Sve izgleda mnogo dobro. Čips od voća je lep, ali teško se žvači. Dobro, probat ću ostale varijante. Je li to zaista čips? Izgleda originalno. To me podsjeća na hot dog, tako da ću ga preliti kečapom i senfom. Sad ću probati. To je divno. Zanimljivo, a šta je spremio brat? Wow, kako lepo. Oho, pa to je baš ono što sam htjela. Prelepo. Odlučila sam. Pobedio je brat. Tvoj čips je najbolji. Nisam očekivao to, ali srećan sam. Šefe, ne brinite. Bravo, unuče. Eci, peci, pec. Hoću i jaje na oko. Trenutak. Samo da nađem svoje prase koje obožava da jede žumance. A u belance ću dodati boju i umutiti ga. Da, napravit ću jaje svih boje duge. Siguran sam da će mala biti oduševljena. Šta mislite? A između slojeva će biti kečap. A odozgo ću nacrtati slatku facu. O da, divno. Da, super, šefe.
Jao, šta izmišlja ovaj šef? A ja ću napraviti jaje na klasičniji način. A treba će mi višle, par čačkalica i jaja. Jao, kakav miris! A divno! A gledajte kako lepe cvetiće je napravila baka. I sama bih to rado pojela. Jao, čekajte! Šta to gori? Unuče! Pogledaj, imaš požar! Jao, mamice! Kako da ugasim to? Joj, užas! Nemam vremena da pravim novo jelo. Morat ću da ukrasim ovo. Posluži se. Ova porcija miriše baš neprijatno. Neću da jedem izgorelu hranu. Fuj! Wow, a bakino jelo izgleda mnogo dobro. Kakav miris! I ukus je super! Oduševljena sam! Jao, kako lepu tortu mi je napravio šef. Sad ću probati. Zanimljiv ukus. Sviđa mi se. Znam. Pobedio je šef. Čestitam. To, konačno. Ja sam najbolji. Eto, a vi imate tako velike flaše sa želeom, a ja... Eto, uporedite njihove veličine. Nema potrebe za tim, jedi ono što ti daju. A ja sam dobio puno želeja. Još nisi vidio moju porciju? Nije samo velika, već i šarena. Tina, tvoja flašica zaista smešno izgleda. Ali ja sam sigurna da će moj žele biti najukusniji. Baš tako. Nikada pre nisam probala žele sa ukusom KitKata. To je jako ukusno. Čekajte, kako da dođem do želeja koji je na dnu flašice? Moram ga izvući jezikom. Zaglavila sam se. Quentine, pomozi mi. Vuci flašu. Samo mi jezik nema otkinuti. Joj. Tina, izvini, nisam hteo. Sve u redu. Bitno je da je jezik izašao. Odlično, znači sada mogu početi da jedem svoj žele. Pogledajte koliko ga ima i kako primamljivo izgleda. Želim da pojedem sve odjednom. O, da. Pogledajte, od žele Huba Buba može se naduvati balon. Wow, super! Da, možemo igrati sa njim. To je baš zabavno. Quentin, a znaš li odbiti glavom? To je easy. Sad sam savlepljiv. Fuj. Dobro, vreme je da probam ja žele sa ukusom Skittles. Za početak moram ga samo izvući. To nije baš lako. Ne mogu. Tina, Quentin, dođite ovdje. Treba mi vaša pomoć. Vi pritisnite flašice s obe strane, a ja ću jesti žele. Okej. Evo ga. Prelepo. Već sam se umorio. Možda je već dovoljno. Ja sam se umorila. Jao, naša Sofija je postala isto tako šarena kao njen žele. Jao. Da, divno. Šta me tako gledate? Izgleda da sam nečim bolesna. Pa, bitno je da si lepo jela. Wow, koliko tu ima sladoleda. Samo što je sa ukusom brokolija. Ali to uopšte nije ukusno. Čak sam srećna što imam ovako malu kantu. Jao, fuj. Dobro, brzo ću pojesti to. Jao, kako da izvadim ovaj sladoled? Ups. Jao, trebalo je da padne par centimetara niže. Ali, barem mogu da ga bacim. Kako to? A ko će da ga jede?
Ajde, moraš ga probati. Kakva glupa pravila. Mrzim brokoli. Jao, muka mi je od njega. Najgori sladoled koji sam ikada probala. Ne zavidim vam. Sophie, sada ti. Mogu zamisliti koliko je gadan. Dobro, prvo ću ga probati prstom. Jao, odvratno. Čekajte, treba nešto smisliti. Znam! Učinit ću ovaj sladoled barem malo ukusnijim. Uradit ću to uz pomoć čokoladnog sirupa. Onda ću dodati šlag, šarene konfete, zatim štetići poki i jagode. Tako je mnogo bolje. Sigurna sam da ću to lako pasti. To nije loše. Pa mislim da bih mogla pojesti celu kantu ovakvog sladoleda. Stvarno mi se sviđa. Eto, sve sam pojela. Jo, rano sam se obradovala. To uopšte nije lepo. Sad ću podrignuti. Pa ne može. Zalepit ću ti usta. Dobro je. Jao, zar i mene ovo čeka? Ali ja sam ipak muško, tako da moram silom da progutam sadržaj kante. Jak sam i hrabar. Jao, slušajte, ko je otvorio prozor? Zašto je tako hladno? Treba mi fen da se ugrejem. I više nikakvog sladoleda. Mogu se prehladiti ovako. Tačno! Ako se sladoled otopi, pretvorit će se u koktel. A koktel je lakše popiti nego pojesti sladoled. Jao, kako smrdi! Ali nema veze. Izborit ću se nekako. Probat ću. Jao, fuj. Okej, pokušat ću da popijem sve odjednom. Clementine? Jao, nije uspelo. Ali svaka čast na pokušaju. Devojke, zatvorite nosove. Jako smrdim. I ponovo imam najmanju hranu. Ali moj koktel je mnogo veći. A moj je najveći. Društvo, jedva čekam da ga popijem. Tako da hajde, požurite sa svojim koktelima. Lako. Ja ću popiti svoj koktel odjednom. Super! I jao, kako čudno! Kakvo neobično dejstvo! Ali i dalje ukusno! Clementine, sada ti! Lako! Piti kroz slamku je predugo. Bolje da uradim to na drugi način. Da, divno! Pogledajte, sad sam skroz ljubičast. Kakav cool koktel! Kao neka vrsta čarobnog napitka. Sophie, sad si ti na redu. Konačno, toliko sam željna da ću sad ovu čašu popiti odjednom. Bilo je ukusno. Jao, šta je sa mnom? Čini se da se dešava nešto čudno. Kakav užas. Sophie se pretvorila u... Stavite, gdje ćete? Sad čekajte. Ja sam Sophie. Izgleda da ću ja prvi jesti kokice, jer je moja porcija najmanja. Šteta. A moja je ogromna. Meni odgovara i klasična veličina. Pa, ja imam samo jedno zrno ovdje, ali znam kako ga pretvoriti u kokice. Samo ću ga staviti na stol, nakon čega uhvatiti sunčevi zraci lupom. Zrno će se zagrijati i pretvoriti u kokice. Tako je. Kakav miris. Gotovo, vreme da probam. To je veoma ukusno. Ali naravno šteta što je tako malo. Sophie, sad je tvore da probaš kokice. Treba ih još napraviti. Znam šta će mi pomoći. Toster. U njemu je visoka temperatura, tako da će se zrna sigurno otvoriti. Gotovo. Gledajte.
Nisu se samo otvorila, već su se pretvorila u tostove. Pa ja, Quentin, izvini, nisam htjela. Pa, hajde da probamo. O, da, to je nerealno ukusno. Tina, sigurno će ti se svidjeti. Ne sumnjam. Vratit ću se uskoro. Imam toliko zrna da bez rerne ovdje definitivno neću moći. Dok se kokice spremaju, ja ću se malo poigrati. Da, eto vam. Kakav miris. Jao, moje kokice su gotove. 1, 2, 3. O, šta se dešava? Ovo liči na apokalipsu od kokica. A šta je tu loše? Sad imamo dovoljno kokica za sve. Poslužite se.